Ovo je najbolji durum koji sam jeo. Bešte durum bi sjed zlao mi ja. Bešte durum bi sjed zlao. Ja na prednji stadion još nisam vidio. Ovo su sve ulazi u te sektore. Pogledaj ovo. Sedmi mjesec, men se plače. To je ovo! Kako gol, brate, šta je ovo? Osvodim! Ljubi! Veliki pozdrav, dobrodošli u novi vlog. Svi me gledaju na benzinskoj, što pričam, ovaj lik? Uglavnom, uzeo sam si prvu kavu danas, imamo 150 km do Leipciga, da idemo u Leipzig. Prije dva tjedna smo bili u Hamburgu. Ko nije pogledao vlog Hrvatske i Albanije, obavezno pogledajte, bio sam ultra nahajpan i predobar je vlog danas. Nisam toliko nahajpan jer smo očekivali jedno, dobili smo skroz drugo. Očekivali smo bar Francusku, znali smo da Portugal teško da bude u Leipzigu. Prije Turska. Turska je skroz zanimljiva utakmica će biti. S druge strane Austrija, nije Francuska. Austrija je možda pokazala i više od Francuske do sad, tako da bit će uzbudljivo, neću dužit iz auta, uvijek započinjem ove vlogove. Raspalite obavezno like ako još uvijek niste i lupite subscribe. Idemo danas, ja mislim iskreno da će dobit Austrija, ali mogli bi biti produžeci. Šta jest, jest. Živi. Užva, opet. Više stić. Za nekih 10 minuta smo u Leipzigu, ali po viđenom ne bi nikad rekao da sam blizu Leipziga, iskreno. Možda sam ja u krivi Leipzig oš. Stigao sam, ljudi, ovdje su neka auta parkirana, kumovo ne vidim. I ovo je Wild Hotel. Znači, za jednu večer top, ali još uvijek sumnjam da sam dobro stigao. Tam negdje iza je Leipzig, valjde. Pokupim stvari. I idemo u trašku, idemo u trašku sobu. Stigli smo u sobu. Aman, aman. I ovaj je šubak mali. Gdje si ti dok ja čekam ispred? Evo gdje smo mi sad. Ovdje. Do centra treba otprilike 25 minuta. 25 minuta bi centrum. Ićemo autom. Oda? Bit auto far. Ićemo autom do centra, stadion je tu negdje na sredini, ovdje negdje je stadion, ne vidim ga sad. Kemo? Ej, dolajši! Kako si? Dubiš majmune? Dubiš Balkana? Majmune jedam. E da, majmune jedam. Naš četvrti brat. Was good? On kaže... Kako si, brata? Kako si? On kaže da gleda sve moje vide, ali ništa ne razumije. Dušao si jedan video. Jedes einzelne video hab ich bis dato geschaut. Auch das Video mit Andre. Das mit Andre hab ich gleich viel mal schon gesehen. Aber du verstehst gar nicht. Ist egal, ich guck das wegen dir und wegen Andre. Marco, si dobro. Oni su dva prijatelja od Andre, oni idu danas s nama. Aman und Asan, oder? Asim. Wieder falsch, sorry. Asim und Aman. Ihr habt doch im Kroatischen auch den Namen Asim, ne? Nein. Doch. Hasan. Arsch, ja, alles gut, egal. Nenn mich Arschloch, kein Problem. Wollt ihr was trinken? Nee, nee, geh mal essen. Ich geh essen jetzt. Nimm die Jufka mit. Ja. Und dann gehen wir in die Stadt. Alles perfekt. Kriegst du auch nicht, sorry. Arsim Bajrić. Es gibt einen berühmten kroatischen Sänger, da ist Arsim. Arsim Bajrić. Bajrić. Pole, koki Display kum ima. Hey! Was ist das? Oder wie sieht das aus? Bitte? Nein, bitte. Danke, Bruder, gell? Kaže, najbolji restoran u Leipzigu. Aber du hast gesagt Durum. Heißt Durum, nicht Jufka. In Deutschland, also in Hamburg, Durum. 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 Heißt Durum. Jufka habe ich aber auch schon mal gehört, aber vielleicht ist es ein bisschen anders, wer weiß. Šta se gleda, momci? Šta se gleda? 0-1, ja mislim da će završiti 1-1. Was denkst du heute Abend? Ergebnis? Türkei 3-2. Du, Aman. 2-1 Österreich. Ja?
Gakpo je ubio ovim golom. Kakav gol je postigao, imam ga u fantaziju. Brutalan gol, nismo ga vidjeli, sad je ponovljena snimka. Arda mach to, da. Spielt er überhaupt? Ich hoffe, inshallah. Inshallah, inshallah. Šta sam ja? Hladno je u Njemačkoj, a u Leipzigu? Sedmi mjesec, men se plače. Men se plače, koliko je hladno. Ova dvojica, Andrej, odvezo Amana, ovog drugog, po jaknu hotel i ne znam, opet se žurimo, ne znam, opet hoćemo stići. Jer već je 7. Oni dok se vrate, bit će 8, u 9 počinje utakmica. Ostavit ćemo ovdje auto i idemo vlakom do stadiona. Ogledamo sad utakmicu, ne znam, nećemo stići ogledati do kraja. Sjedimo tu, nisam grad ni snimio, realno nisam ga ni vidio, ali boli nas su ovaj drugi lik je sa mnom. Švicarska će pobijeti Englesku i vamo će Austrija dobiti, neće, Nizozemska će dobiti na kraju Austriju, ali Austrija će dobiti Tursku. Deutschland, Türkei, finale. Njemačka, Turska. Diese? Diese? Der Pai! Der Pai! Wir fahren da am Hauptbahnhof, weil andere Bahnen ebenfalls sind. Ja, aber zur selben Haltestelle. Zur selben Haltestelle, aber hier wartest du 13 Minuten, dort wären wir früher da gewesen. Weil wir da eine Bahn dann früher bekommen hätten oder zwei Bahnen früher bekommen. Wenn du nicht verstehst, czekamo vlak. 10 Minuten. 10 Minuten czekamo vlak. Idioten. On kaže da su ova dva idiota, jer smo mogli otići s ovim vlakom prije minutu do Bahnhofa, ali ovdje hoće čekat 15 minuta na ovaj vlak koji ide direkt do stadiona. Aber die haben recht. Aber du verstehst schon viel. Ja, ich verstehe nur ein Stadion persona, das verstehe ich schon. Schau mal, Bruder. Imam osjećaj da je 5 stupnjeva van. 5 grad, 100 pro. Na, noch 8... Am Arsch 18 Grad, niemals. 18 Grad im Seha, ne. Hier, 18 Grad. 18 Grad? Stižemo, enoga stadion, trenutno je 8 sati, sat prije utakmice. Tu moramo odat. Ovo je ulaz i ovo su stepence za unutra ići. Ovo još nisam vidio. Prošli smo osiguranje, aman, hamog šaft. Halo bre. A sad moramo odat. Uz ove stepence. Helikopter je gore, čuva nas. Koliko je ljudi, brat. Ovdje ulaze isto. Mislim, za sportske tipove ovo je top. Ali pošto sam durum pojeo malo prije, nije mi dobro. Ovih stepenica ima milion. Popeli su stadion na sami vrh, brale. Ja na prednji stadion još nisam vidio, ovo su sve ulazi u te sektore. Pogledaj ovo. Ja nešto na prednije još nisam vidio. Ovo je najbolji stadion na kojem sam bio, za sad. Ulaz sami, čekaj sad, gledaj ovo. Ali morat ćemo opet gore se skenirat. Vidio, kako mirno ovdje, WC. Evo je! Mi Hrvati! Kakav stadion, ljudi moji. Ovo je nešto nerealno, je. Kako osmišljeno napravljeno dobro. Pogledaj ovo izvana. Zakasnili smo na prozivanje. Mislim da ima više turskih navijača, iskreno. Ajde, skroz dolje. Ja vam pričam na hrvatski, ko da razumije. A luske ove stepence, pašću. Gledajte mjesto gdje smo, vidi ovo. Ama, bazakš. Dino! Number 3! Mirić Dimiraj! Turski navijača, ja mislim, ima više. Number 8! Arda Gulješ! Top su pozicije! Sve vidi, sve! Al stadion me šokiru! Nek' se sad skuša da smo kodovi reportera tu!
Oni su Austrijanci. Ne znam zašto čita dva puta. A tamo su turski navijači. Ali ima puno, puno turskih. Telo je ljudi, ne znam ko je glasniji, Austrija ili ovo Turska. Evo postave još jednom sad kad je ovaj završio s pjesmama. Pa šta je ovo, čekaj. Postava klasična, mislim da Nutović nije igrao prije od prve. Sad igra, tu je sa Bicer, Baumgartner, Schmidt. Brave, hoće ja pročitati. Ništa, korner. Evo Turske, tu je Arda Guler, zbog njega smo i došli. Kokču, Yildiz i ostale vidite. Yilmaz u vrhu napada. Turke! To je ovo! Kako gol, brate, šta je ovo? Osvodim! Kako je ovo pao već gol? A ovo prva minuta, šta je ovo? Pa ja nijedan gol nisam stigao s tim do sad na vlogovima. Druga minuta, jednoga pala. Turski navijači su možda i najbolji na svijetu. Biće ovdje, ja mislim 1-1 ili 2-2, bit će puno golova. Ali mislim nekako neriješeno dobar osjećaj imam. Pjevaju, ajde Austrija, zabij gol, zabij gol. Sad se čuju i oni dosta. Aha. Au. Imamo baš dobru poziciju, vidi se lijepo odavde. Cijeli stadion zvišti. Turkaj! Brate! Au! Aj, Masvades! Oj, šta je sad, vas? Ma naj, nije jedan sterac, a? Navijači su brutalni od jedne i druge ekipe, pogledaj ovo. Hajde, sudija! Sudija je Portugalac. Evo gola. Evo ga, Son! Čisti prekršaj. Alo? Ja, mahmo runta. Ne su u čaše to stajati. Ali runta, oda? Ja. Deandre, evo. Ovo je Arda Guler, koliko je to talentiran momak. On je već sad lider Turske sa svojih 18 godina. Ja mislim da je to Baumgartner ili Sabica, ne vidim dobro. Gore ove VIP lože su uvijek prazni. Ja. Što mislim da smo tam iza gola? Pa to bi bio show, e. Messi, turski Messi! Zamisli da je ovo ušlo! Tursku do sad nosi definitivno publika. Komuniciraju s publikom čitavo vrijeme. I do sad stvarno publika nosi Tursku. Austrija dobra, ali Turska je za sad bolja. A brate, kako igraju, e! Ne znam jel se vidi na kameri. Svi mobitele pali. Da je mračno, vidlo bi se bolje. Za 11 terac.
Kaže kum da je bila ruka, ništa nisam vidio, nisam ništa. Ja došao, ništa nisam snimio, bravo za mene. Tipovo sam 1-1, prvo poluvrijeme završava sad. Drugo poluvrijeme će biti zakon, Austrija mora dati sve naprijed jer nisu ništa previše pokazali. Tako da će ta Turska zabiti za 2-0 ili će Austrija izjednačiti. Zamisli penale na ovaj ovdje gol, to je bilo tako dobro. Gotovo. Halbzeit, Jungs. Halbzeit, poluvrijeme. Bist du zufrieden? Momentan ja, aber Österreich wird zweite Halbzeit sehr stark spielen. Počelo je drugo poluvrijeme, a počela je kiša. Zamjena. Bilo zamjena. Bilo je zamjena. Mislim da će biti puno zanimljivije drugo poluvrijeme, jer Austrija mora napast. Turska ili će zabiti drugi ili će Austrija sad za 1-1, a onda bi bilo mnogo zanimljivo. Vidjet ćemo šta će se odraditi. Prvih 45 minuta je prošlo jako brzo. Lupite like! Bili smo u Münchenu, snimili smo i taj vlog, bio sam u Freiburgu, bili smo u Hamburgu, ali ovo je definitivno najbolji stadion gdje sam bio. Ne mogu opisati koliko je lijepo. A bih sad nešto stadio. Hej, ovo je stvarno... Pogledajte ovo. Savršeno nešto, ne mogu očaran sa stvarno stadionom, više stadionom nego igrom, ali šta je tu je. Sad baš kaže on Štimung je brutalan, mogu misle kak je bilo kad su igrali Hrvatska i Italija, da sam to bio, ali vjerojatno bi je platio. Puštaj noge dolje, znaš koliko su oni trebali ovo platit sve da izgrade, viš šta radiš? Umalo opet propusti gol, pa ja snijam sam gluposti. Vrati se vamo, požuti karton, tako da. Lajmer. Ili ti ga Lajma, oprosti, Lajma. Moram se integrirat ljudi među ove Njemce. Čuti šta pričaš. Dobra časa za Austriju. Offside, a šta džabe snimam. Šteta. Bit će ovo dobra utakmica do kraja. Loša lopta, bravo. Svište jer ih gađaju. Za Real. Ovi se zbunili. Ovo ja mislim nije bilo ovako isplanirano ili... Turska je jednostavno puno bolja. Ovako ako budu igrali mogu dobiti sve jednu ekipu trenutno na ovom euru. Osim ja mislim Španjolaca. Ili jednostavno Austrija preloša. Ja sam toliko hvalio Austriju. Izgleda jedino što dobro imaju su dresovi. Kaže prvi put da je jedan igrač zabio dva gola na ovom euru. Ja sad bacaju ovi s ove strane, ona ih moli. Džaba ih moliš, neće prestat bacat. Evo ima i Austrijanaca ovdje! A ima je Austrijanaca ovdje! Za Austriju sve unutra. Gol ide u produžetka, ima još puno do kraja se igrati. Sad kad smo vidi koliko Austrijanaca ima za nas, sad smo za njih. Ništa od ovoga. Nema nikog u sredini. Ja, svi su iza! Ali Inter! Navijači zadovoljni? Bist du zufrieden?
A to je korner? Gledaj sad kad iz drugog kornera zabio drugi gol. Ništa. Pada kiša, zato moguće da će biti golova još, jer golmani ne vide najbolje. Rekao sam pričat malo o cijenama. Karta je 200 eura bila. Nismo znali da će biti Austrija-Turska, da smo znali, ne vjerujem da bi kupili, mislili smo da će biti Ronaldo i Mbappe i mislili smo da će to biti jedina utakmica na Euru, ali imali smo već Hrvatsku i ovo je možda posljednja utakmica na Euru. I Arda izlazi. Bravo Arda! 700 km, 100, 200 eura. Plus piće na stadionu ti je nekih 10 eura, ćeš pit jedno piće i to ti izađe oko 400-450 eura, plus, da to je to, ili? Plus noćenje, još 100 eura, 500 eura ti treba za utakmicu eura. 10 minuta da lezi dolje i čekaj. Zadnji 5 minuta, ide li 2-2? Ne ide. Mislim da Austrija može iznenaditi, zabije drugi gol. 2-2 bi bilo stvarno zanimljivo, ali to znači na hladnoći još pola sata duže. Ništa loše. Brate, kako možeš biti tak sebičan u zadnjoj minuti? Sad ako ne da 8 minuta! 6 minuta! 8 minuta! Izbavit ću onda i ovog suca s eura. Bravo! Bravo! Ma bravo! Joj! Joj! Au! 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 Evo ga! Gotovo, Turska je pobjedila. Ili? Gotovo. Što ste bili tu, lupite like, subscribe i uživajte do idućeg vloga. Aman, Zak, čao. Odjebiti. A ne budu! Ciao, ciao, ciao. Junge! Schaut auf jeden Fall wieder vorbei. Ja. Christian, bester Mann. Ja. Bester Mann. Kaže da sam najbolji čovjek. Sag mir was auf Kroatisch, was man sagen kann als Ciao. Aj Bog. Hajd Bog. Haj Bog. Haj Bog. Haj Bog, bratans. Haj Bog, brate. Brate. Kako si? Ćao.